Ako je čovjek u formi, da pače. Jednako fali ljudi koji bi radili. To je prevara ljudi. Prvo vam kažu da odete, radite ili da vi možete raditi. Onda bi radili, ne bi išli u mirovinu. Dobro je ako je čovjek sposoban da radi nešto što prihvati. Znam da je teško svima, ali ako predeš mirovinu, već ti nije sposoban za neki rad ozbiljni. Da si popuni svoje slobodno vrijeme i nešto zaradi i dobro je, lijepo je. Dobro je da ljudi što dulje rade zdravlja njihovoga. Može ono kad nije odgovorno, a ono kad je odgovorno to treba sve dobiti čovjek čiji je odgovoran, je li tako? Rade, moja kolegica radi, da. Ona ima mirovinu, bome radi svaki dan 3 sata. I to je spašava. Pa ne mogu jer sam invalid. Nastradao sam ne svojom greškom u prometnoj. Ja sad više ništa ne razmišljam jer sam se jako razbolila. Kad sam još u mirovinu, onda nije bilo tih mogućnosti. 3. stupanj imam invalidnosti. Ova vlada me je sterala u profesionalnu invalidsku sa 38 godina radnog staža. Tako da imam skoro 1000 eura manju mirovinu nego što bi trebao imati. Ne, ja sam već prestara. Ja sam odradila svoje 40 godina. Onda sam zaradila tu penziju koju imam. Da. 99. su ljudi terali u mirovinu. Tako da su mnogi ljudi otišli u mirovinu ranije.